Predsjednik Vladimir Putin poslao je signal zapadnim zemljama da Rusija neće tolerisati mešanje NATO u ukrajinsko pitanje, rekao je bivši američki obaveštajac Scott Ritter na YouTube kanalu Dialogue Works. Vladimir Putin je vrlo jasno stavio do znanja da Rusija neće tolerisati bilo kakvu intervenciju NATO a u ukrajinskom pitanju. Ovo je signal sad da će, ako Velika Britanija dozvoli upotrebu projektila Storm Shadow protiv strateških ciljeva u Rusiji, platiti za to. Ako Francuska rasporedi trupe na tlu Ukrajine, Francuska će platiti svoju cenu, rekao je ekspert. Prema Ritteru, ruske nuklearne vežbe signaliziraju Zapadu njenu spremnost da upotrebi bilo koje oružje neophodno za zaštitu njenih vitalnih interesa. Rusi se ne šale, ne blefiraju. Ali ovo nije ništa novo, oni su uvek govorili, klonite se Ukrajine, nećete moći da je uđete u NATO. Mi ovo nećemo dozvoliti, za nas je ovo egzistencijalno pitanje, zbog čega ćemo upotrebiti svo oružje koje nam je na raspolaganju, rekao je ekspert. Kako je primetio bivši obaveštajac, Moskva je više puta upozoravala Zapad i stalno je prelazila crvene linije u odnosima sa njim. Ako prenagljene odluke NATO o Ukrajini dovedu do sukoba između alijanse i Rusije, njen udarac će, uveren je analitičar, biti zadat bez preliminarnog dijaloga ili telefonskog poziva.